Paunica granatum, moj ukrasni nar, evo ovako izgleda. Cveta čitavo leto i ovo je sad već ovako je. Sa puno latica. I ja ove latice koristim kao dekor na trpezi. Predivno izgledaju na belom stolnjaku. Lepše nego one papirnate konfetice. Može za svaki praznik, za svaku svečanost i svakodnevno. Paunica granatum.